Na nekom samopouzdanju, ali nismo se proslavili na toj utakmici. Morali smo da savladamo ekipu uz svo dužno poštovanje, ipak Zvezda je Zvezda, s kim god da igramo mora da budemo i efikasni i da prikažemo dobru igru. Nismo iskoristili na najbolji način tu proveru, ali okrećemo se dalje, tu su treninzi, svaki dan je novo dokazivanje i mi koji imamo manju minutažu ili je uopšte i nemamo, na nama je da radimo svaki dan i da se pokažemo što bolje možemo. Biće teško sigurno, ali Zvezda mora da pobeđuje iz nedelje u nedelju i iz utakmice u utakmicu. Ja verujem da ćemo već od narednog vikenda i od narednog kola se vratiti na pobedničku stazu i da se vratimo u pobednički ritam, jer mnogo nam znači, ulazimo sad u ritam nedelja, sreda, nedelja, tu je i kup. Nadam se verujem da će sigurno doći Zvezda na staze koje zaslužuje. Pa svaki igrač koji trenira svakodnevno nada se većoj minutaži. Ja sam tu da treniram, da ćutim i da čekam kad mi se ukaže šansa da iskoristim na najbolji mogući način.